Ja sam Maja Nikolić, pevačica. Javnost me upoznala kada sam 93. 7. februara pobedila na Mesamu sa pesmom Odlazi. To je bio veliki dan za Niš, jer je jedna Nišlika iz školske klupe, sasvim nepoznata, pobedila na festivalu. Ukupno sam osvojila 25 prvih nagrada, a izdvojila bi ono što meni najdraže, jer sam pevala na Golden Satellite u Hollywoodu i ja sam osvojila te godine Zlatni satelit, iako je bila nominovana i Madonna. Ja sam u javnosti predstavljena sasvim drugačije nego što moji prijatelji i moja familija mene poznaje. Znači, u novinama mene mnogo ne dodiruju jer izjave o genijima moje strine u železnici i izjave o kupovini Kosova i sva sreća što tih emisija ima na YouTube-u, to su takve gluposti. Ja smatram da sam apsolutno ostvarena jer imam dva divna sina, Novaka i Lazara. Volim da pronađem slabu tačku nekog koja je kukavica ili koja ima slabiji karakter. Moram da odgovorim, jer nemam dlake na jeziku, nemam taktiku i moj obraz nema cenu. Pa da, pevala sam i predsednicima i izuzetno mi je čast da i naša Srbija voli male žene sa velikim glasom.